ovako, apoteka Sveti Sava radi, iako je danas 16. februar, Sretenje se slavi, znači apoteka radi, nego i ulaz s ove strane, nego ja nisam imao pojma, ja sam tamo nabasao na neka leva vrata koja nisu u funkciji. A to je u nekom drugom videu. A ja sad na crveno prelazim ovdje ulicu kao neki dušmanin. Beograd na vodi. Lepo se vidi odavde. Evo ga ovaj Singapurčanin, kurir. Bioskop Partizan. Ajde da ga uveličam. Infocentar, evo, nisam ni znao da to ima u Beogradu, eto, ima u Pičkom. Malo ovako Beograda na vodi. Ovo valjda treba da bude, ma ko je infocentar, ovo matori neki, ko zna šta, neki čuvar 100%. Ovo su ležaljke, ovo valjda će da bude Kobajagi, muzej Nikole Tesle, ali ne znam da li oni imaju toliko materijala da napune to, ovo je ogromna kvadratura. Opet Beograd na vodi. Dobro, ja svašta snimam, nisam normalno. Stefan Nemanja. Ajde malo da snimim ovaj spomenik. I već sam gladan, ide mi se kući, jebote, samo bi jeo nešto. Prijatno je ovako zimi, kad dođem noću, onako uveče, kad padne mrak, pa zahladni, pa kad se zagledam u sve ovo, nekako me pukne neki trip. Pukne me neki trip. I tako. Onda kapiram da su ti ljudi, ta vlastela, mnogo više vremena provodili po manastirima, po tim crkvenim objektima, tu su više vremena se družili, razgovarali, ma svi, narod običan, i vojska, i vlastodržci, svi, i to im je bilo, kako da kažem, to ih je spajalo, to im je davalo snagu, nadahnuće, to im je bilo, to im je bilo nešto što ih je objedinjavalo, eto. I samim tim su bili jaki zbog toga što su imali nešto, neku ideju, neku energiju koju su svi zajedno pripadali. Ne znam, ne umem ja drugačije to da objasnim. To sam shvatio ovako stojeći ovde ispod ovog spomenika. Ovaj šlem vizantijski koji je razbijen su trebali samo malo bolje da ga naprave da može da se provali da je to šlem kaciga, mislim, a ne ovako, ja to znam slučajno jer sa televizije. Ima ovde ima bezbroj ovih sličica, gravura, bitke, vukovi, orlovi, svašta, sad to može da se razgleda danima. Tako da ja ne bi imao predugačak snimak. To je to.